Sjedli u kafani Bosanac, Hrvat i Srbin. I jeb ga njih trojica kako malo sjede, vide oni da se slažu, da je sve u redu, da nema tu nikakvih konflikta, ako što ovi novine i ovi vijesti to lažu. I sad kažu oni, hajde da mi dokažemo to narodu, da oni vide, da vjeruju, da prate naš primjer i to sve. Hajde da, kaže, mi nešto uradimo zajedno što će dolikovat našem miru i našoj slozi. I naravno dogovore se oni da uzmu jedno drvo i da ga posade. Kaže Hrvat, eto, ja dajem prijedlog da kajsiju posadimo. Kad Srbin odmah se javlja, govori, ne može, brate, boga mi, bre, ne ide. Govori Bosanac, ne može, bolan, šta je s tobom, na. Kaže, a za kaj ne? Kaže oni, pa baš zato što ima kaj u riječi, ne može kajsija. Kaj Srbin, pa to može li breskva? Kad odmah se Hrvat na to javlja, kaj nema šanse, pa ima bre u riječi, breskva ne može, ne ide. Ako ja ne mogu kaj, ne možeš niti bre. A Bosanac gleda sa strane i konta, joj, ja budala, svađaju se, slušajte me, kaj. Oni pogledaš u njega, kaj, da se mi ne svađamo, hajde mi posadimo vinovu lozu. Kaže, eto, imate vino od tog, eto, što da ne. I njih dvojca se pogledaš i veli, ovaj musliman, a govori vinovu lozu nam. Hajde, kaže, posadit ćemo. I tako i bilo. Ne prođe jedno pola godine tamo vamo, sretiše se Hrvat i Srbin, te govori Hrvat Srbinu, kaj evo majku, nas zajeba Bosanac. Kao što bolan? Ma kaže, vinova loza, hem što se, kaže, podrezuje, hem je još i zelene boje. Šta više reći?